Sad! Dobro večer, poštovani gledalci, pored nas su Flow Crew i Vanjki. Dobro večer. Što imate da kažete o vašem novom projektu? Čabari! E! Martinas. Pa, ništa. Jopa! Stoji jedan kaj nas, ko ću vam reći. Što imate kažete? Danas je pesma. Drugo kaže da će to biti mixtape Martinas. Drago mi je. Pored nas je Čoda. On je po zanimanju gej, rapper, možda bude i pevač. Što imate vi da kažete o vašem karijeri, prepo? Snima se sve u jazz studiju kod Blenića. Kod Blenića. Vi možete da nam odgovorite deo neke vaše pesme? Nećemo moći. Danas je... Da li smemo da izvratimo? Sve da zlobodno. Jutros je padala kiša. Pod ugovor. Jutros je padala kiša, zato ne smo se teo. Ajde vi, molim vas. Bože, autogram! Kaže, neći sam. Ajde. Budi samo moja mala. Budi samo moja mala. Si mi dala. Eto što sam ruš. To je to. Eto što sam ruš. Naše mlade gospodine. Izvijete, gospodine. Dobro večer. Ajmo, eto što sam ruš. Zajmate vi da kažete da li ste čuli za flow crew? Baja, to Šta imate da kažete o flow crew? Sigurno ste čuli za njih i za malog Vankija, mladog Vankija. I za Čodog je, a ovo je za Danija Čodog. Ko su ti? A, znam, znam, oni ti kao mislim, oni drugari, ortaci, ortaci, jedni. Drugarica. Ortak, bratica. Taj, taj. E, to. Ček, koje ima bradicu? Vi imate beše moja druga ljubav. Pesmu moja druga ljubav. Moja druga ljubav će sada da izađe. Mislim uskoro. A moja prva ljubav je za Nevenicu Necu Kukićić. Lično. Pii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 i